Do sada smo nastupale u Beogradu uglavnom, nastale smo 2019. godine sa idejom da pre svega izvodimo kompozicije Gustava Malera, austrijskog kompozitora koga ćemo i večeras izvesti. Uz to smo izvodile Richarda Strausa i domaće kompozitore koji su takođe u fokusu našeg ansambla. Sad odgovorim na pitanje. Nastupale smo u Beogradu u Konaku Knjeginje Ljubice, u Kulturnom centru Čukarica koji je na neki način postao naša matična kuća. I to je za sada to, ja mislim, nekoliko koncerata smo imali u Kulturnom centru Čukarica. Gustav Maler je jedna interesantna ličnost, kao što sam rekla, on je austrijski kompozitor za kraja 19. početka 20. veka, tako da pripada toj epohi romantizma sa uplivom isto nekih modernih tendencija tog vremena. Samim tim povezan je bio i sa ostalim umetnicima te epohe. Jednostavno volimo njegovu muziku zato što je prepuna života, najkraće rečeno. Prepuna je energije, interesantnih harmonija, kvalitetno je komponovana i tako. Pošto smo na osnovu dugogodišnjeg iskustva shvatile da publika koga god želi da dolazi na naše koncerte često ima tu zamerku što ne razumeju u suštini tačno o čemu se radi, pre svega kada je u pitanju tekst koji je na stranom jeziku. Tako da smo mi pripremila praktično prepeve solo pesama Gustava Malera kao i ostalih kompozicija koje smo izvodile i uz propratne ilustracije je ta, da kažemo, smo na neki način prikazale to na projektoru, zapravo i neki drugi aspekt te muzike. Znači, uz ilustracije, uz prepeve pesama, publika onda u potpunosti može da razume ono o čemu govorimo, o čemu pevamo i sviramo, a da pritom ne mora samo na osnovu našeg, odnosno mog, pošto sam pevačica pa sam ispred publike, ne mora samo na osnovu moje mimike i izraza lica i glume da zaključuje o čemu se radi.